radi se o Kinezu koji je pecao i dolazi preduzimljivi čovek sa zapada i kaže, a šta radiš tu? Kaže, peca. Aha, pa gde ideš sad? Pa idem kući da ispržim ovu ribu. Pa što, mogu si još da upecaš jednu? Pa kaže, mogu sam, meni je dosta jedno. A šta bi radio drugo? Kako šta pa, prodaš tu ribu i kupiš novi štap. Pa šta radiš? Pa onda imaš 2 štapa. Pa da upecaš 4 ribe. Pa šta, onda uzmeš mrežu. Pa šta radiš s mrežom? A s mrežom, mislim, onda mnogo ribe. Što onda sa mnogo ribe? Kupiš brod, bre. Pa jedan brod, drugi brod, flota. Pa izrađuješ konzerve, postaneš bogat. Jo, znaš, pušiš tompu sada. I šta kad si bogat? Pa ništa, podeš u penziju, sediš lepo pored mora i pecaš. Ovaj kaže, pa ja to i sada radim.